tata, to je on. Jedno savremeno čudo svetog Nikolaja Mirlikijskog. Đakon Vladimir Vasilik. Ovu priču je sa mnom svojevremeno podelio jeromonah Teofilakt Beljanin, koji se podvizavao u Pskovsko-Pečerskom manastiru. Kasnije je izdat i njegov zbornik pod naslovom Ovo se desilo u naše vreme, u koji je uvrštena ova priča. Dogodilo se to 70-ih godina prošlog veka. Jedna sovjetska familija bučno je slavila rođendan oca porodice. Sve je teklo po pravilu, uz gozbu, zdravice i piće. Na vrhuncu veselja svi su zaboravili na 5-godišnjeg sina slavljenika. On je trčao oko gostiju, puzao pod stolom i odjednom se obreo na balkonu bez znanja svojih roditelja. U pitanju je bio 8. sprat. U jednom trenutku ukućani su shvatili da dečak nije u dnevnoj sobi. Tražili su ga, ali njega ni od korova. Nije ni u spavaćoj sobi, ni u kuhinji, ni u kupatilu. Vrata su zaključana, te nije mogao da izađe iz stana. U taj čas roditelji su primetili širom otvorena vrata od terase i potrčali ka njima. Nema ga ni tamo. Otac je užasnut pogledao preko ograde, očekujući da će videti beživotno telo svoga sina na asfaltu. A gle, on se spokojno i veselo igra na travnjaku ispred zgrade. Njegov otac od straha nije mogao ni da sačeka lift i hitro se spustio niz stepenice, iskočio na ulicu i zagrlio svog sina uz reči: Saša, kako si dospeo ovde? Tata, obećaj mi da se nećeš naljutiti. Neću, sine, odgovorio je otac. Bilo mi je dosadno i otišao sam na terasu. Gledao sam dole, a tamo je jako zanimljivo. Previše sam se nagnuo i prosto poleteo dole. Ali dok sam leteo, u naručje me je uzeo jedan deka. Koji deka? Upita otac. Eno ga tvoj deka gore u stanu sa nama. Ovo je bio drugi deka, reče dečak. Bio je jako lep, sa kratkom sedom bradom, obučen kao ljudi iz crkve. On me je doneo na travnjak i nestao. Otac nije znao šta da misli. Njegov materijalistički prosto nije mogao da pojmi šta se desilo. To je protiv svih zakona fizike, na kraju krajeva i protiv sile zemljene teže. Ali njegov sin je pred njim živ i zdrav i nije mogao da prođe kroz zaključana vrata. To se isto kosi sa svim naučnim zakonima. Cela porodica je odahnula kada je otac doneo Sašu kući i uzeo ga u krilo. Najednom mu se sin obratio. Tata, shvatio sam odakle znam onog deku. Otac isprva nije razumeo o čemu se radi.
Kog, deku? Upita otac. Kako kog? Pa onog što mi je spasao. Saša je uzeo tatu za ruku i poveo ga u bakinu sobu. Tamo se on uspeo na stolicu i prstom pokazao na staru porodičnu ikonu Svetog Nikole. Tata, to je on.